Ono što je najbitnije po pitanju stava, mentalnog stava, kada je u pitanju razgovor za posao, jeste da stav bude pozitivan. Šta to zapravo znači? To znači da ne imate stav da ćete biti neuspešni ako ne prođete, već da ste svesni da je poslodavac u potrazi za nekim idealnim kandidatom za konkretan posao, a vi ste takođe u potrazi za idealnim poslom. Tako da, ako se to dvoje ne poklopi, to ne znači da ste vi manje kompetentan kandidat, možda za neku drugu poziciju. U tom smislu, da li ste dobili posao ili praksu iz 10., 15., 20. puta ili prvog, uopšte nema razlike po pitanju vaše kompetencije. Važno je samo da nađete mesto na kojem ćete i vi i poslodavac biti zadovoljni. Pored mentalnog stava koji je pozitivan, treba da imate i adekvatan fizički stav. Dakle, znajte da je neverbalna komunikacija nešto što je takođe važno i što odaje neki utisak o vama. U tom smislu treba da uspostavljate kontakt očima, da imate jednu odmerenu gestikulaciju, tonalitet u glasu, da odajete utisak zaista iskrenosti i otvorenosti za pitanja. U tom smislu i intervjuer će se osjećati prijatno sa vama i možda će i poželjeti da radi i sarađuje sa vama. Da biste imali utisak, da biste odali utisak nekog ko je informisan i dobro pripremljen, treba naravno da pročitate više o kompaniji i o poslodavcu koji vam zapravo nudi posao ili praksu. Kada ste tako pripremljeni, komunikacija teče glatko, jasno i vi možete da se predstavite kao neko ko zna ko je i zna šta želi. Jako je važno da pošaljete tu poruku da zaista želite ovu poziciju. Ukoliko je zaista želite, a to nije samo bilo koja pozicija da biste našli praksu ili posao, poslodavac će to osetiti i to će vam biti veliki plus. Centar za razvoj karijere i savjetovanje studenta na raspolaganju vam je za savjetovanje na različite teme. Dakle, ukoliko imate bilo kakvu nedoumicu o tome kako se predstaviti na intervju za posao, ako imate izvesne blokade u komunikaciji, preveliku tremu koja vas blokira, ako ne znate kako da napišete prijavu koja oslikava sve vaše kvalitete, ako imate bilo kakav problem u donošenju karijernih odluka, ne znate kuda dalje, u kom trenutku, dakle, za bilo kakva pitanja u vezi sa poteškoćama u studiranju, razvoju karijere ili traženju posla, prakse i uopšte sticanju radnog iskustva, obratite nam se, mi smo tu zbog vas.